posljednji put hoćeš Tindera, brate. Evo, krenuo si. Kad budeš teo peškir, reci mi ranije. Možeš da počneš. Gde je on? 3, čekaj, može ovdje ovako da snimim? Može. Kreni ti odmah da snimiš. Može, slobodno. Evo ga. Vlada će da pocepa nekih 1000-2000 sklekova dok se zagreje, onda će jedno 3000. Baterija izdrži. Nemoj ništa unaprijed. Ajmo. Ajde ti broj. Može. Ajmo Vlada, ajmo. Ja znam da se ovdje pojačao. Sa strane. Ko broj? 30. Aj sve samo da broj. Dok si. Recite bude 50. Ja navijam za bateriju. 50. Ja navijam za bateriju. 50. Ajmo Vlado, zagrevanje. Prva stopka. Brzo tu nešto. 100, ajmo Klaudija, ajmo. Ajmo još. To već. Good 20. Eno ih za Red Bull, eno ih njih dve. Ako imaju još, idi po pitu. Što trčim? Jao, ovo, ajde uzmi 2, brat. Idi uzmi jedno tih, Ajde ovo. Službe? Uzmi 2 za nas. Aj uzmi. 130. Pogotovo za Makni, brate, pokaži na nas. Ma idi kod njih, brate, šta im mašeš tu? Ja ovdje tražim za bateriju. Ajmo pampim, brate. Deli, imaju. Ajde ovo i ti, ajde. Ja neću, Brate, možda se ugasi baterija. 140, ti ovo, brate. Tebi govori ovo. Možda se ugasi, brate, čekaj. Pa šta, brate, ajde. Neka. To će biti sačuvan video. Kako se ugasi. Hoće.
Moram da stražujem da brzo promijem bateriju. 150 sad onda ja, brate. Eto, ovako šanka. 150. Nemaju. Imaju. 160. Na 25 uzeo to je to. 170. Jer je to uračunato u sobu, zato što je to 10 evra. Zamisli, to njemu dođe za 10 dana 100 evra. Ovo ti izdobi ništa. Ne veze. Ovo, aj idi, brate, ja ću da brojim. Ma neću bre. Reći da si sportista da... Koliko? 180. Dobio si mi privezak, brate, zacopala si ga. To sam dobio prošlo. Ja vidim. Čekaj, 185 sad. A ja ću, brate. Kod da Evo ga tu pak. To sad još 6000. Da, vrati. Za baranje rekorde. 200. Ne, 195. Će uskoro. Izvinjam. Ništa. 100 dinara sledeći put. Plaši me baterija. 200, ajmo aplauz, druga stota. 200, već. Bravo, Vlado, bravo. Pocepu si čamu ga zagriješ. Nisam još. Uz čamuganske pesme, brate. Ima neki spor ruski. Zašto 20? U stupaka moraš baš to preželiš. Sada baterije. 230. Treba ću da se pode baterije. Ajde, zagrejam. Moram kupim nove onda. $240. 9 minuta je prošlo. 240. Biće to, biće. Da sad izvemo gledalcima, brate, sa YouTube-a, ako baterija slučajno prekine, ako budemo prespojili 2 snimka. 250. Evo ga, bacit ćemo muziku. 250. Sad ću raditi 30 zgibova, da se zagremo. Ja 2 spora ruske. To. Vidu. 260. Ne, 250. Će sada. 100 dinara mi dođe. 260.
270. Dvesta osamdeset. Evo kiseline. Dvesta devedeset. Sad 300. Da imamo bateriju. Samo da izdrživa, ti se moli ovdje. Crke, aj peški. Oko ruke. Trista, ajde aplauz, brate. 300! Vlado zvani 300, brate. Broj ovo. Žut, dokle sad ta? 305. Deset, 310, broj 5. Ti stiga viš da pije Red Bull. Tri 320. Šta možemo, brate? Da pratimo kako on radi skakuje mi izgibao. Onda se menjamo, ne svaki Si pet. lud, brate, znaš koliko tu. Čak sad si izgubio brojanje, brate. Od 330 ili 325, brate. 330. Aj pazi, aj pazi. 330. Ti paziš? A nisam tamo, skoro što brzo radi. 335. Tristo 40. Tristo 45. Tristo 50. A koji je cilj danas? 6. Preko 555. Preko 555. Da. Koliko sad? 300? 355. Kako je? Tristo 60. Tristo 70. Koliko? 375. Halo. 380. Da. Moram biti skoncentrisan, vrat, stalo onako zapričao. 3000 sklepova. Pa da, ajde uđi. I ovo stavit sam ti telefon kod mene u torbi. 390 sad. Sad ćemo. Burn out.
Peškir. Još 500, 400 već. Vlado, ti se zagrijeo jebom. Evo ga 400. Majke, zagrijeo si. Zagrijeo. Zagrijeo, osjećam ja, brate. To. Žio baterija. Ja ne u storu. Rekao se može izvije. Brate, Samo da se ne ugasi na. nama. 400. 405. Poštovanje gospodu Koromiri. 410. To je ta Kiselinska. To ubica iz našeg sportice Vladimira Markovića. Brate, ubacimo, razumeš, ako neko hoće da vidi 1000 sklekova, 1000 dinara i onda Vlada napusti posao. 415. Samo radi sklekove. Koliko je? 415. Majke mi on se zagreo, ja ne vidim da se on umorio. Pa ja vidimo da 420. skrećemo nešto sjaj s njegove leđa. 420. Ne on. Brate, jednu burnout 425. Ajde više. Brate, molim me da. 430. A možeš ti to. Komarcima mi da ja ne mogu da izdržim rad. Ja mamu, ni ja ne bi uradio 5. 435. Ajmo Vlado! Moramo da mu pustimo onu pesmu, brate. Zaboravio sam koja je bila, 440 će sad biti. Bravo. Biće ovdje pesma, nije me na setu. Biće bi. Na YouTube. Da vidimo da se 10 umaraš. miliona view-a za nedlju dana. Za jedan dan, čuvaj. 445. Sad da pozove neki specijalni trener tamo. Koliko? 450. Lepa si. Da. 150? 450. Peškir na ovu desnu ruku. 455. A imaš pesmu, Changes. Još 100 do starog rekorda. Kad god krenem... Ovo je 460. Je li ovo 460? Ček, još 5, saček. E sad onda 460. E sad. E. Koliko je Guinnessov rekord za ono? Šta je pola dan radio? Šta u, brate? 465. Ja ću na snimku staviti brojanje, brate. Za svakih 10 ili 50. Može, to su dobro. 470. Ili 65, a? Ajde, Ja mislim da je braj. 75. Braj Da je se 70. A? Aj sad je 75. Ne, dobro. A sve jedno staviti sa snimku brojanje, šta je 5 manje više. Ali ja bih... Ne mogu da pratim za početak. Ali ovako. 80. Osamdeset Zatreba Peškir baš. 90. Vrati, mi treba da budemo pozadnji slike s tim pufnama i onda plaha do... Se vidi šipka je ovo? Da. 95. Koliko? 95 sad. Da, man ja uradim, brate. Vidiš li šipka? 500. I evo ga, 500. 500, ajmo Vlado, bravo, Vlado. Ajmo još. Peškir, ajde brzo. Ne, šta to znaš? Da li spadaš? Ne znam kako ide. 5. Znam da igraš i kjesto ne. 505. Možda dobiješ, ali da ti je baš linko. 510.
515. Vlado, šta procenjuješ, koliko još? Do starog rekorda još 40. Evo 520. Gdje ste ekipa je evo? 520. Ostalo je još 9 minuta otprilike. Pa će promeniti. A? Još 9 minuta je ostalo. Nas da li tad promenim bateriju? Koliko radi? Ćao. 400, koliko sad? 420? 425. Ne, 525, pardon. Izvinjavam se. Bravo. 530. Ajde sređenam broj malo. Koliko je? 530. Tek samo znam, ovo brat, proći za 5 minuta. Ajde broj još malo. Ajde još sam nešto prosto što moći. 535. Može. 540. Evo ga 540. 545. Pesto 50. Opa! A još malo. Još 5. Ajde 6. Još 6.000 brate. Evo ga 555. 555, više se ne stari rekord. Više se ne zovemo, bar strong 555. Sa 1000 Ajde ti broj. I prešao je rekord. 560. Aplauz brate, ajmo aplauz. Bravo. Evo ga. To je ta pesma, sad da vrati. 570. Ne, 500. Ajde sređenam broj. 55, sad. Broj. Vrati, ja sam bravo. Broj, brate, pazim na ovim. Koliko? 65. Aj broj. Treba ću da promenim, pomeri se. 570. Dobro. Ajde broj. Brojim. Da. Ali stavit ćemo muziku. Ok. Neku zabadačku 20 minuta. 580. Servet, koliko radi? Pola sata. Pa sad će biti još malo pola sata. 25 minuta radi. Ne ti piše. Koliko? Ne piše tebi. 75. Brojte. 590. A joj sad. Ajmo, Vlado! Ajmo. To je ta pesma, Vlado. 600, idemo! Ajmo još 600, Ajmo još 600, Vlado, nije tu ništa. 95 fali. Šta, do 600? Nije. 95 je bilo, kada 6. A jebi ga. 600! Peškir. Koja ruka? Desna ruka. A šta je bilo, bolite ovaj? A, više. Obriš. Dobro. Broj. 65. Koliko sad? 610. 610. Broj, brate, pažljivo. Pošto pazim na ovo. 610? Da. Šest 15. Šest 620. Još da kad budem menjao ovaj snimak, da promenim i baterije, brate. Koliko ima još? Ima još 4 minuta. Pa ću ti reći kada pauziraš malo, znaš. 625. Još da tada odvrnem. Moraš brzo menjati. Pomoći ti ja. Ili da ne menjam, brate, bateriju, da se ona nastavim. Nastavi, ja bih šta sad.
Ajde ovako ću, 6:30. valjda će izdržati baterija, brate. Koliko? 6:30. Ajmo, Lado. Možeš ti to, možeš ti to. Ajmo! Ajde, Vlado, sad se dobro zagrije. Malo sam umoran. Ma gde si umoran, bre, čini ti se. Koliko? 6:40. Ako izgora 700, bit će dobro. Ajde, još ajmo, jedan, bre, Za možeš. nedu 7. 60. Ako je za nedu može. Eto, bre. Bar strong ne da 700. 6:45. Lajković. Sad će 7. Još 50. 6:50, bravo. Da. 650. I upotama. Još 3 minuta do menjanja snimka, brate. Nisam ovo, da. Brojte. Ti bio na Herbalife? Nije Herbalife, namereno to. Kako? Ne. Pa što smo bili? Da, ali nije to Herbalife, on radi to posao kući. Koliko? Pa vidim sve. Srđane, broj. Ja sam posle pogledao vaše. Ajde, ovo je dobro pesma. Još 3 koša lagno. I uspjevaći 3%. Pričano za roletne kazano. 668. Okej, brojimo. Počnem ako mu je roletne. Da čisti posle kao, još. Majmo se tako. 670. Aj broj sad ulazim. Napio sam 21 brojima i još sam pašao do tvoja čaj. Ovo se ekstra vidi. Ne sad dođe do 700. 29, 28, 27, 26, 25. Ne, sad 26, zato što ja ću skočiti. Ne. 26. Ćemo 700, a? Ne, 22. E sad bro, 22 pa nadalje. Ima još minut i po, e. Dobro, aj 22 može. Da. 20. Još 19. Hoćeš onda samo 700? Da. Dobro. Samo. Čuj ovoga. Šta je to za njega, brate, ništa. U 16. Aj posle 500 svakom rukom onako koja je. A da. Da, nešto. Da. Trebaš mu izučiti mišićno tkivo, brate, ne znam od čega je građan. Da. Ako ne da Bog završi kod mene, reći ti. Ako ne da Bog, nemoj. Ja sam naglasio to. Još 10 do 700. Evo, još minut ima, ajde. 701, da. I onda 702, 3, 5, tako da. Hoćemo iz jednog snimka ili da nastavimo? Hoćemo. Iz jednog snimka samo, dobro. Koliko još minuta? Još 43 sekunde. Sve kos. 35. Još 5, ajmo! Ajmo. Ajmo, Vladu! Uspio da sve, to četiri sve nas pitu. 4. Ajde! Komadića Milka. Sad ćemo da iscepkamo na 700 dijelova, pa svi. Svima da podelimo na keju. I po jedan, ne? Ajde, idemo. Drži. Vidi ga uzdo poluču. Drži, hoću da... Ne može, na nagradi. Zaslužio sam. Svaki dan 700 za jednu milku. Može. Ajde, učin. Ja ti bre! Podelimo taj kolač. A to je malo bre. Ajde čisto malo. Ajde bre, neće meni ostaviti. Uzimaj tajde, šalim tajde. Uzimaj, molim. Vas dvoje. Ali lažeš staro, Uredit ćemo se. Jova voli Milku, brate, evo. Izađeš na televizor, brate. Ostavljamo na YouTube. Ne. Evo da moram Saru snimiti, jebi ga. Snimi ovo. No, brate, ovo... Znači, evo, Vlada se ušorao, pomeri si ovo, brate. Što, utrlješ i ostaviš i doći raku, brate. Znaš. Vlada, brate, znači, šorao se dok je radio, ono. Zato je brate, brate, šta je ovo? Kiselina jebate. Kontaj.
Ko da se utroljao, vrati. To se vrati, da. Battle Magic i ne bi. Ćao! Znači ja